Ovako, prvo čeka naš težak put, teško gostovanje, ali kao što sam već spomenuo, to je dio našeg posla. Moramo da radimo na sebi, ne toliko da brinemo Gran Canaria. Nema puno vremena, momci treniraju, ima tu puno stvari koje moramo da smo bolji, pogotovo u nekom fokusu, koncentraciji, u nekim greškama koje radimo i sa energijom, mislim da to može da izgleda bolje. A Gran Canaria znamo, oni su bez poraza u Eurokupu, jedan favorita Eurokupa sa vrlo respektabilnim rosterom i vrlo dobrom igrom. Tako da spremat ćemo se koliko je moguće ovo kratko doba i kao što sam rekao, moramo da pokažemo dobar pristup, više energije, bolje, pogotovo bolju obranu i bolju koncentraciju.